Uspela sam da stavim ovo, nadam se da neće zveckati, da ne bi smetalo dok budemo pravili ovaj specijalitet. Vidjet ćete lagan prolični predivan, ali mi je više od zadovoljstva što ćemo praviti ovo. Bitnije i draže što ću ugostiti mog davnašnjeg prijatelja. Nažalost, nismo se baš dosta dugo videli, ali podjednako je sad kad sam ga srela, je šarmantan, duhovit i onakav kakvim ga pamtim. Glumac Milan Čučilović! Bravo! Bravo mi našao! Sad i ovako na sceni, skroz mi je čudno. Često smo sedeli u pozorišnom klubu, često sam te vidjela na sceni, evo sad ovdje si došao u studiju i u kuhinji ćeš biti, ne mogu da verujem. Da, da. Pa ja sam često u kuhinji. Stvarno, jesi kod kuće? Da, jes. Znači, Milana, manje ili više od tebe? Pa, kad smo tu zajedno, ja se trudim da je sklonim iz kuhinje, kuhinje je moje mjesto. Ali kad nismo tu, onda je ona tu. Vidi, molim te. No, nije nam pričala tako kad je bila kod mene. Milana Pavlović, isto glumica, znate, sigurno svi dobro. A koliko beše dece? Troje? Troje dece. Neku u pubertetu? Pa, dve devojčice koje su u pubertetu. Jedna u dubokom, druga na početku, tako da... Veselo. Jeste. A najmlađi ima koliko? Najmlađi ima 8 godina, drugi razred. On još nije. A, to je kao moj. Ma, dečak, ma da. On je još uvijek nekako između bebe i pravog onog dečaka. Zanima ga fudbal, automobili, a voli da se ušuško uveče malo da gleda televiziju u krilu. Da, još uvijek. Bar imate neko koji je tako mali. E pa dobro, pitaću te i šta sve ima novo, i od predstava, i od serija, ali pre toga hoćeš da pređemo tamo. Ajde. Pošto si rekao da si... Kažim, da. Da ću tamo bolje osjećati. Pa to. Pa Bože, kad te vidim ovako, vratiš me u neke dane, druge, skroz, baš me podsjetio na... E, dobro, baš mi je drago što si tu, hoću da kažem. Šta ćeš da nam praviš ovdje? Ovo je jedan lagani, kako bih rekao, povrćni rolat, koji je... nisko kaloričan, ima tu samo nekoliko belanaca, ima malo sira. Jako je zgodan, recimo, posle zime i zimskog krkanja, da na proleće nešto lakše se pojede. Inače, ja tako s vremena na vreme pravim, pošto mnogo volim da jedem, volim i da kuvam, pa se onda često i ugojim malo. I onda moram da smišljam neke lakše stvari koje bih mogao da jedem da bi se doveo u red. E, dobro, dakle, prolećni rolat, vidjet ćete sa spanaćem, možda kreneš ti. Ja ću da pomažem pričaj sve što treba. Ništa, to je... najlakše je pronaći smrznuti spanać, bilo da je onaj u briketima ili ovaj, to je ovaj, evo ga tu. Dobro. I treba ga naravno malo iscediti. Dobro. Koliko ga ima otprilike tu? Pa, tu ima, mislim, ono pakovanje jedno, recimo, oko 400 grama. Pa da, jedno pakovanje. Okej. Evo. O, vidiš što si ga dobro iscedio, dobro ti je savjet, tako kroz krpu. Pa da, ili kroz neku gazu ili tako nešto. I sad ćemo ga prvo pomešati... sa ostalim sastojcima. Tako je. Tri belanca. Znači idu samo belanca, ne idu šumanca? Samo belanca, da. Šumanca je ipak malo više kalorično. Tako da je, a i belance, ovo je u stvari tako reći hrono recept. A. Da, to je sad jako moderna dijeta. Jeste, si primetio. Jesam primetio. Pogotovo među našim kolegama, mogu ti reći, vrlo je uspošna. Ja? Naravno, da. Naravno, ko uspe da se pridrži, ja ovdje ću sa svojim šumance tu. Ko uspe da se pridrži... Do kraja. Da, do kraja toga. Ja ne uspevam, nažalost, moram da priznam. A ne možeš sad i hrono, i na dijeti sve da se odredi. Jeste. Sve, čovek. Jeste. Tako da meni to hrono, u stvari, umjesto da bude način ishrane, zapravo bude neka vrsta dijete. Da, da. Pa se malo, što se kaže, ispeglam, ali... Dobro, ne deluješ sad da si u toj deblji fazi. Ne, sad sam u dobroj fazi. Mada, možda još koji kilogram manje i onda bih bio zaista srećan. Mogu sam direktno da istavim u spanac, nisam uopšte morao ovako. Nema veze. Sigurnije da upadne ljuspica neka. Tako je. Malo sira, pa to je nekih 100 grama ili recimo koliko... Si narendao. Pa da, koliko ti dozvoli. Malo bibera i soli. Jel inače soliš mnogo ili ne? Ne. Ne. Ne, i mogu ti reći, od kad sam počeo te dijete da upražnjavam, imam čak i problem sa tim, zato što se često desi da manje posolim nego što treba. I onda moramo dodajem. Mada, klinci su navikli da nekako, da im to bude, navikli su na tu ishranu, pa njima i ne smeta. Ne smeta kad je manje soli. I to je dobro što ih navikavaš od malena. To je baš bitno. Jer kad navikneš jednom na slano, sve ti je drugo bljutavo i ne možeš da jedeš. Da, samo što su navikli na slatko, to je problem. E, to mi pričaj. I zubari i sve ostalo, znaš. Znam. E, pa da.
Ovdje smo stavili tiganj. Da, to je za nad. Znači, ovaj spanac je u stvari kora. Aha. Da, da. To ćeš u stvari rola tako. A to nije pečeš u rerni? A da, u rerni, sad ćeš vidjeti. Da, da, spanac ćemo da... Mislim, to ide u tiganju, u stvari to ide u rernu. To ide u rernu, a onaj nadev ćemo poslije u tiganju. U tiganju. A recimo, na koliko si uključio rernu? 180, 15 minuta. 180, 15 minuta. Evo, uključeno. Na 180. Sada to raširiš po celom? To se raširi. Lepo. Ukoliko je veći pleh, kao što je ovaj, čini mi se malo veći, ne mora to da ide do kraja, nego onako oblikuješ koliko ti je. Jasno. Dobro. E, ovo mi se mnogo dopada. Nema brašna uopšte. Nema, tako dakle, je. Dakle, nije kalorično ni najmanje. Tako je. Ovo malo sira što ima, to je, recimo, otprilike nešto jedino što je malo kalorično. Pa dobro, to je stvarno malo. Ali ako se uzme neki sir koji nije previše masan. Pa upravo. Tako odlično. Je. Bravo. Vidi se, Milane, da jesi stvarno u kuhinji, da nisi ništa. Nisam. Nisam ništa. A da, to je to. Dobro. E, a sad ovdje stavimo za nadev jednu kašiku maslinovog ulja ili otprilike. Staviš da otprilike? Pa da, sad sam ja malo više, ali nema veze. Nema veze. Beli luk. Beli. Jedan čen, dva. Jedan čen je sasvim dosta. Mislim, to zavisi sad opet od ukusa. Ako neko voli više, ali jedan je sasvim dosta. Slažem se. Da da aromu. A da ne bude baš prejak, da ljudi ne mogu da nam priđu. Tako je. Jedna glavica crnog luka. Crnog. Znači crni luk. Paprika seckana. Jedna. Pa, zavisi, sad mislim da će, da je ovog testa malo, tako da će, ma ja ću staviti sve. Ja stavim. Neka bude, ma da. Poješćemo više ako ovako. Pola ili jedna, zavisi koliko praviš. Mislim, ovo sve sad što ja pravim bi kod mene kod kuće bilo bar dupla mera, zato što je nas petoro. Dobro. I ovaj, što ja volim, ako mi jedemo nešto, bez obzira što smo na dijeti, da i naša deca jedu isto šargarepa. Šargarepa. Da jedu isto tako, pa onda usput ako baš može da im se doda neko parče mesa ili nešto. Ipak su deca. Ja sam stvarno u fazonu da deca treba sve da jedu. Da im ne treba ništa. Da ne bude sad po ovom novom, pa ne meso, da, ne mogu. Pa da. Da, da. Dakle, šargarepu jedna, dve, vidim da se isto izredao. Šargarepu, tako. Malo ćemo da posolimo i bibera. I bibera. E, tamo dok sam malo tako tu krčka, da se ispitam, jedva sam čekala u stvari, pre svega, predstava nova izlazi sada. Kada i kako se zove? Da, polovinom juna, sad ja ne mogu da kažem tačno koji je datum. To je mačka na usinom limenom krovu. Odlično. Stari hit Fashion stavljeno. To sam zaboravio. Fashion. Mačka Tennessee Williams u režiji Nataše Poplavske, gošće iz, iz Makedonije, koja je kod nas već radila Zojkin stan, jako uspešno igramo tu predstavu. I to je ono stari hit Beogradsko-dramskog pozorišta Rade Marković i Olivera Marković, pa posle toga Snežana Bogdanović i Žarko Laušević. I evo mi treći put u Beogradsko-dramskom za ovih 70 godina koliko Beogradsko-dramsko postoji i igramo tu predstavu. Predivno, jedva čekam. Dakle, polovina juna, Beogradsko-dramsko pozorište. Pred kraj sezone iskoristite priliku da pogledate, a onda od septembra, nakon što se završi ovoga letnja pauza. Od oktobra jeste, ponovno klasično, jedno jaje celo. Jedno jaje celo, jedno jaje celo. Posle Bitefa, znači od oktobra igramo, nastavljamo predstavu. Nastavljate dalje. Da. U kojim predstavama još možemo da te gledamo? Pa u raznim, Roman o Londonu, zatim Moj deda je out, sa tu predstavu sam dobio Ćurana. Divno, pa bravo. Ja. Moj kolega Miki Damjanović, ovo je gotovo. Gotovo, sklanje. Moj kolega Miki Damjanović i ja igramo igramo novu predstavu koju smo sami radili. Mogu sam? Kako da ne? Koja se zove Nemoguća misija po tekstu Željka Mijanovića, našeg dragog prijatelja. To smo premijeru imali u aprilu u Domu kulture Vlada Divlja na Paliluli. I već smo išli u Priboj. O, divno. Da, igrali smo tamo. I sad nisam siguran da ćemo još igrati u ovom mesecu, barem u Beogradu. Biće neki gostovanja, vjerojatno, ali to svako može da isprati na društvenim mrežama. E, čekaj, to da kad kažete na društvenim mrežama, da je doma konkretno da pokažemo. Na primer, mogu na tvojoj mreži ili Mikijevoj, Mikije Damjanovića, znate, bio već kod nas ovde u studiju nekoliko puta. Dakle, Čučilović M, Cucilović M, i tu ćete vidjeti sve predstave, repertoari, sve gde Milan igra i ovo čemu je pričao. Je li tako? Tako je. E. Dobro. E, sada, treba ti ovo, jel? Idemo dalje, da. Možemo dalje. Ovo je sad
kora. Da, kora. Ispečena, ova koju smo pravili u rerni. Dobro. I sad ćemo lepo da... Ide preko nje. Ide preko. Odlično. E, sada, mislim da se ovde naša Sandra i okolo ljudi su se nekako svi kad si došao, ja vidi ga jedno, u stvari iz serije Žigosani u reketu, gde si ostavio stvarno utisak veliki, nekako... Hvala ti. Vaše scene su mi, moram da priznam, a i vidim i njima svima, najzanimljivije. Darina kafana, čuvena. Darina kafana, da. Pa jeste. Ovaj, meni je jako drago što sam deo te serije iz više razloga. Prvo zato što sam se stvarno sprijateljio sa kolegama s kojima dano, recimo, ovaj... Slaviša Čurović, sa njim nikad nisam radio, nekako smo se skapirali kao da smo, ne znam koliko godina na sceni ili negde snimali zajedno i baš smo postali tandem. Bar se meni tako čini. I drago mi je, zbog toga što je serija napravljena bukvalno za porodična serija, stvarno za svako. Za sve. To može da gleda baka zajedno sa unukom i ima za svakog po nešto. Činjenica je da smo mi napisani malo kao komični element. Mnogo ste dobri. I to je malo zahvalnije za nas. Ne znam, čekaj, u stvari, nemam pekovaču, ali ovdje sam ti pripremila nešto drugo, isto žestoko. Pošto vi tamo stalno pijete, pa si naviko, živjeli. Živjeli, živjeli. Voda, ovo je voda. Ja ću da eksiram. Odglumi bar, je dobro, nek ide život, gori. Bravo, istere. Sad otkri nam tajnu, je li vi tamo pijete vodu ili ne? Vodu. I bez alkoholno pivo. I bez alkoholno pivo. Pa mora da izgleda kao pivo, imaš ovo sad bez alkoholnih piva. Ali tako dobro odglumite kao da ste stvarno... Pa... Nije da nemamo iskustva sada, ne toliko kao likovi koje igramo, ali imamo. Ali imamo to neko iskustvo, da. Stvarno ste majstra. Jedno čekam uvek vaše scene, nekako se slatko nasmem. To su oni koji sede po kafanama. Imaju svoju kafanicu gde sede cijel dan i mlate prazno. I sve znaju i odlični ste. Svaka čast. Hvala. Tako da živo sam i u reke. To će biti nastavak. E, da, trebalo bi da se snima, koliko znam, druga sezona, da se nastavi u toku leta. Tako da od jeseni ili sljedeće zime će se emitovati druga sezona. I nove epizode. Nove epizode. Bravo, svaka čast. E, bravo, Milane, sad možemo dalje se vratiti na klopu. Dakle, sad pravimo rolat. A zato sa papirom? E, to je, pa da, zato što da se slučajno ne raspadne, makar malo, znaš, ono dok uhvati. Da, da. To je u stvari najzaguljeniji deo priče. Da, vidim da ga polako samo odvajaš. Ali, pa da. Pek papira, ali dobro ti ide. Ide, pa da. E, sad to, samo ću malo ovako da ga okrenem da se bolje. Dobro. Treba na istoj temperaturi da se zapeče još 10 minuta. A, da bi sve to se spojilo bilo... Pa da. Da, da, dobro. Taman nisam isključila rernu, izvoli. Super. Još 10 minuta. Tako je. I nakon 10 minuta, Milan ima već spremne ovde, da ne čekamo. Da vidimo kako to izgleda. I jao što je reko! Ali jeste stvarno. Beša, ali stvarno jeste. Da. Može da bude i ručak, može da bude doručak, a najbolje da bude večera zato što ima manja kalorija, pa čak i ako nisi na dijeti. Tako je, upravo. Probaj ti, probat ću ja i ne znam da hoće Sandra da proba, pošto vidim da sve vrijeme gleda, upija sve što Milan radi. Dođi, Sandra. Malo veći tanjuš za tebe. Evo, posluži se sama. Miriše predobro. Kako ima jak ukus, kao da jedeš nešto konkretno, a ne kao da si na dijeti, pa se mučiš nečim. Nije kao pekova, što dobro. Gdje si ti pošla? Htjela si da probaš isto? Ne, ja sam samo dodala mikrofon. A samo si dodala mikrofon. Dođi, slobodno probajte. Ovo je stvarno dobro. Jako. Uzmi slobodno. Milane, ovo mi je hit ovog proleća, ali bez šale. Super je, i leto. I leta. A najbolje zima. Čekaj, daleko je zima, ima vremena. Pozdrav i molim te i Milenu i decu. Hoću. I evo ti za kraj, da nazdravimo mojom pekoćom. Da nazdravimo. Da nazdravimo. Je lepo to? Stvarno je super. Jel da? Da. Žive. Živjeli.
Thank you.